Ćao prijatelji, dobrodošli na Langošneni kanal, vreme je za mali channel update, danas je 10. maj, ne znam kad će ovaj klip izaći, možda večeras, možda sutra, ja mislim da će ipak sutra izaći, pošto uploadujem klip Batman Arkham City, 24. epizoda, 100% sve trofe iz sporedne misije, malo da vas spojlam. U stvari neću da spojlam, prvo će izaći klip, onda ovaj channel update. Tako da nisam vas spojlao, nemoj da zemavaš, ovako. Znači, channel update, danas, to jest ne danas, nego za 13 dana mi je rođendan. Pono, pošaljite poklone, pošaljite donacije, šalim se. Ovako, o čemu bi mogli pričati danas, nešto mi ne radi internet kako treba, neću da otvori stranice kako treba, ono, verovatno zato što uploadujem. No copy, right sound, čuo da ja skidam muziku ako se pitate, Langoše, gde skidaš muziku za klipove, evo, no copy, ovaj, no copyright sounds. A ovde možete skidati muziku i da koristite za vaše klipove. E ovako, Batman Arkham City, neverovatno koliko puno ljudi gledaju, nisam se nadao, nisam prepostavio, brate, ali eto, ipak se ludi za Batman, što je veoma cool. Hvala vam puno što gledate Batman Arkham City, Batman Arkham Asylum isto, ono, baš ekstra išli su klipovi, ne znam šta mi je danas, ne mogu da pričam, brate, 7 sat ujutru, pijem kafu, to jest popio sam kafu, sada pijem pure čaj, ono, ima neki sok, ali kao čaj, znači nema nikako šećer unutra, pa ja ono stavim šećer, limuna i... kako je dobro, majke. E ovako, Outlast, kao što sam pretpostavio, ne gledaju puno ljudi, ali dobro, nije opasno, stigli smo na 4. epizodi Outlasta, ne znam da ću da nastavim sa Outlastom, jer ono, brate, klipovi, uvijek sam pravio ono po sat vremena, koliko vidite, 4 epizoda, nisam ni pravio thumbnailove, nisam ni pisao ono u deskripciji, tako da Outlast me stvarno ne zanima toliko, ali što me zanima je Batman Arkham serija. Znači, imamo još pred nama Batman Arkham Origins, na to se jedva mnogo radujem kao šnicla, i imamo pred nama Batman Arkham Knight, znam, snimali smo Batman Arkham Knight, ali to pre 2 godine, ono, kad izašla igra. Znamo da prostim čaj, ovaj što pijem. U playlisti, koliko vidite, brate, imamo puno, puno stvari u playlisti, to jeste ja. Vi ste gledoci, vi nemate ništa kod mene, samo klipove da gledate. Šalim se. Ovako, znači, imamo puno, puno stvari ovde na kanalu. Znam da uvijek kažem imamo, umjesto imam, brate, nemam pojma, to mi je neka navika. Puno vas sam pitali šta je, brate, sa Super Mario, zašto ne snimaš Super Mario? Pa iskreno, ja ove Minecraft klipove moram da izbrišem, stvarno ih moram izbrisati. What the heck? Moram da ih izbrišem. Pišite u komentarima da li da brišem Minecraft klipove, da li da ih ostavim. Nemam pojma. Uglavnom, igrao sam malo Rust, evo, i renderao sam klipove, znači ono, Rust, ono, tu baš ništa se nije desilo, ovde smo nešto raidali, ali to svakako imate da vidite u klipu. Pišite u komentarima da li da izbrišem Minecraft klipove, da li da ih ostavim, jer ipak je to ono, nekako deo kanala, ali zbog toga sam ja sjebao kanal, zato sad imam 22.000 subova, a samo 100 pregleda. Tako da ono, evo je, Batman Arkham Knight, njega sam tražio, da vidimo kad sam mi to snimali, brate, kad sam ja to snimio. 8000 pregled, 260 lajkova, nice, brate, nije loše. Znači, snimali smo to 2015, znači, tačno pre godinu dana, pre 2 godine u stvari. Skoro tačno, znači, ono, danas sad je maj, ovo smo u junu snimali, ili jul, brate, jul ili jun, brate, uvijek zaboravim, da, jun, i prvo ide jun, ponak ide jul, oki doki, pitali ste me zašto ti je sve na nemačkom, zato što živim u Beču, tamo sam se rodio, zato mi je sve na nemačkom, ovaj, Batman Arkham Knight, hoću obavezno da snimam, da napravim jedan real let's play, znači, ono, obavezno, na Steamu smo stigli, ja sam stigao na 151. level, dići ću još level, brate, ali to sada onom letos kada stiže, kada bude summer sale, dići ću ga barem na 200. I ono, ovdje imate informacije kako možete dobiti Steam Wallet, znate da i dalje prodajem Steam Wallet, ali sam malo promijenio nešto, digao sam cenu, zato što, ono, morate da shvatite, vi koji kupujete Steam Wallet kod mene, to su mnogo ljudi, znači ono, brate, svaki dan, ono, neko kupuje Steam Wallet od mene.
I ono, brate, znači imate tu, brate, neke komentare što su poslali ljudi, da sam ono iskreno malo tamo korektan. Digao sam cenu zato što prijatelji na G2 kada kupim, na G2A kada kupujem Steam Wallet od 5 evra ja uplatim sa Paysafe-om. Ja više nemam nikakve pare na G2A, znate da samo ne imam oko 500 evra, ali sve sam ih digao zato što ono, G2A poču u zadnje vreme mnogo da sere, brati, i ono kad hoću sad da prodeš nešto, isto mnogo seru, tamo što traže ti verifikacije neke, razumete, i ono, to ono, malo glupo, ali dobro, o tome nećemo sad pričati. Znači, kada ja uplatim sada sa Paysafe, recimo 10 evra, da bih vama kupio Steam Wallet od 5 evra, znači uplatim sada 10 evra preko Paysafe, oni uzmedu, brate, kao taksu 2 evra, 1,70. I ja sada kada uzemo nekoga skinu od 8 evra, brate, ništa ono nemamo toga, razumete? A taj skin, brate, ja mogu, što on daje za 8 evra ili što vi dajete za 8 evra, ja mogu da ga kupim za 5 evra, razumete? Ali dobro, ono, skinove nisam odavno sada primio, ali što se tiče trading karte, digao sam od 8 evra na 10 evra. Znači, trading karte moraju da budu 200+, ono, ili ono, ako su, možda i da budu ono skuplje trading karte, pa ono može da se desi da su 100 trading karte. Ali moraju trading karte da budu u vrednosti od 10 evra. Znači, zato što takse su nevjerojatno velike sada postale putem Paysafe. To je dosta glupo. Nažalost, puno ono su me pitali, pa zašto ne kupiš, brate, wallet kod od 5 evra na pumpi? Nema wallet kod od 5 evra. To je bilo pre 5 godina, 10 godina, bilo je valet kod od 5 evra. Ali sada više nema, prodaju samo još od 25, od 20 pa na gore, od 20 pa na gore prodaju valet kodove. Zato sam digao na 10 evra i ono, prijatelj, a kome odgovara, odgovara, kome ne, ono, jbg. Ovako, znači, to sam teo da, ono, pominjem još. Uskoro će Steam Summer Sale, ne znam nija kad, vajda u julu ili u augustu, nisam siguran. Ali okej, ajmo o kanalu malo. Uploadujem 24. i zadnju epizodu Batman Arkham City-a. Još jedan sam teo da se zahvalim što toliko puno vas ste gledali Batman Arkham City, baš ono me iznenadilo. Neću odmah da pičim sa Batman Arkham Origins, zato što, what the fuck, 2845 lajkova sam dao ukupno, brate, u mojoj celoj YouTube karijeri, ovoj karijeri, karijeri. To su klipuje sve što sam njima dao lajkova, znači ono, what the fuck, daj da vidimo koje su to klipove. Outlast EP3, FSKPZ, da, on se vratio na snimanju, to jest ono, snima Outlast 2, ono, bio sam mu na live, evo, veliki pozdrav za FSKPZ, veliki pozdrav za Langobarda, veliki pozdrav za Lastotehe i oni ostali koji mi duguju pare. Mislim, ono, ne duguju mi oni pare, ali eto, tako sam nazio ono tamo listu za prijatelje, ovi mi duguju pare, ono, fora. Ovako, znači, what the heck, brate, koliko ja ljudima sam dao lajkova, pišite u komentarima koliko ste vi meni dali ukupno lajkova u vašoj YouTube karijeri od kad gledate moj kanal. Ovako, what the heck, brate, koliko, what, samo 200 klipova, nemoguće. Prvi klip koji sam lajkovao, nemoguće da je to Rasto, ovaj Lastotehe. Ne, nemoguće. Life Rust, kad je to bilo, brate? 2016. What the fuck? A, ide dalje, brate. Okej, ide dalje, samo što neće da učitava sve klipa, nego ono malo traje, jbg. Okej, kako god, znači puno lajkova sam delio. Oni klipovi koje se meni svidale, čuo sam nešto, objavio NextQ, u stvari voditelj mog Facebooka, objavio da će Far Cry novi izaći u septembru, valjda, za neki mesec, znači ono, jedno čekam, ali ne znam ono koji Far Cry izlazi, znate da su završeni Far Cry 3, Far Cry 4, Far Cry Primal, imao sam u planu da snimam Far Cry Primal. Jao, podriguje mi se. Ovaj je Far Cry 3 u stvari. Ali, pošto sam ga snimio na ovim kanalu, evo ga, rekao, hajde snimat ću AC Black Flag.
Nadam se da ćete gledati AC Black Flag. Znate da sam vas pitao u jednom klipu koju igru želite sljedeće da snimamo i vi ste ono puno vas pisali komentare. Znači, what the fuck, ne pamtam zašto u običnim klipovima ne dolaze toliko komentara i toliko lajkova. Znači, to je bilo oko 200 lajkova i oko 1000 komentara. Wow, znači ono, veoma cool. I ono, većina vas ste rekli AC Black Flag ili Far Cry 3. Baš sam napravio listu i ono, na kraju izašlo AC Black Flag ili Far Cry 3. Ali pošto sam ja već snimam Far Cry 3, evega, ovdje ne znam, da, verovatno vidite mi još, rekao, ajde da snimam ovaj AC Black Flag. I neću, znači nemam u planu da obraćam, brate, kamen pet puta. Znači ono, idemo samo straight, direktno ono, glavne misije. Neću ništa da skupljam, znači samo što pre da završimo ovaj AC Black Flag. E, pasite ovako, još nešto za Super Mario. Puno vas, ono, brate, kad će Super Mario? Pa, ne znam, brate, ono, sada 15. maja, znači za 5 dana, ja imam bolji internet. Šta kažete? 5 dana! I ono, imam da plačem, brate. 10 godina! Znači šta su 10 godina? 10 godina sa ovakvim glupim internetom sam se jebavo. Doprostite. 10 godina! I sada za 5 dana, nakon 10 godina, dobit ću bolji internet. Wow! Znači, like za ovo. I ono, poslije ću nam uploade svaki dan po 12 klipova. Ovako, znači, sljedeće što ćemo igrati je AC Black Flag, znači četvrti deo Assassin's Creed Black Flag. I ono, računam sa jedno 30 do 35 epizode. Pa onda što ćemo igrati je Batman Arkham Origins. Pa onda Batman Arkham Knight. Znači, puno vas mi kažete igre neke nove igre, ali ja te nove igre nemam. I probao sam da skidam Sniper Elite 4, nema crack. Probao sam da skidam Dishonored 2, nema crack. Probao sam da skidam, mislim ono, inače kupujem igre, brate, moj Steam je ono pun igara. Znači, neverovatno puno igre imam ovdje. Ne znam ja sada koliko, 819 igre imam. I volim da imam ono, sve igre na Steamu, prijatelj, ono, kad tad imam da ga prodam, kad budem imao 110 godina, ono, kad više ne idu prste, brate, ne mogu više da tipkam, onda ću da prodam Steam. Nadam se da ću se živim toliko dugo. Teo sam da snimam i Devil Within, mnogo cool igra, na početku sam je proklinio, ali iskreno mnogo mi se sviđa igra. Imam tu puno igre koje bih hteo da snimam, ali Javatika, nemam dobar internet, ne mogu da uploadem, također za Bog Mario, brate. Ono, znate. Planirao sam da snimam Super Mario Galaxy 2. I verovatno hoću da snimam, ali čekat ću dok mi dolazi bolji internet pa da vidim koliko megabajta upload imam. Inače bi trebalo da imam 5 megabajta, ali lik je rekao, taj čovjek što je došao za internet da mi popravi ovamo tamo i me nije radio nešto modem. Bio stari modem pa su mi doneli bolji modem. Ona je bio crn, sad imam beo modem. Rekao je kao da mogu da imam 5 megabajta, ali kao ono, ne mora da znači da su ono punih 5, možda će da imaš ono 3. Ja se nadam da nije ispod 3, ako ispod 3 onda JVG. Mislim, isto je, opet je bolje nego ovo što imam sada trenutno, imam 0.8 mbita upload, to nije ništa, brate. I ovdje sad trenutno uploadujem klip od 7 GB i ono, tek je stigno 60% na 56%. Ovo je zadnja epizoda Batman Arkham City, pa ćemo kao što sam rekao igrati Assassin's Creed Black Flag. Ja se nadam da ćete da se radujete na taj let's play. I tako, prijatelji, posle, ne znam, brate, šta ćemo snimati, Rust uglavnom sam puno snimio i to bih hteo da izbacim, ali samo što tu imam uvijek problema sa editingom, vidite, ono, baš nije jednostavno. Ovo je video, ovo je sound od videa, ovo su moje komentare ovdje dole, a ovo je muzika ovdje dole. I ono uvijek treba, ovo je sada nije toliko opasno, ovo sam montirao za jednih 10-20 minuta, ali ima klip koji traje ono po 30 minuta ovdje, brate, i onak imaš baš puno da edituješ i dosta dugo traje. Tako da i raz planiram da vam izbacim i puno stvari, znači ono, kanal je postao opet aktivan.
znate da nisam bio aktivan jedno 2-3 meseca, možda i više, nisam ja siguran, ali uglavnom, eto, kanal je postao opet aktivan, vi ste postali malo aktivniji sa komentarima, lajkovima i tako to. Ima nas 22.604 na kanalu, minus 22.000, tako, i ono, nije opasno, jbg. Neću da otvorim novi kanal, me neko pita što ne otvoriš novi kanal, onda ćeš vidjeti koliko imaš aktivnih suba. Pa nisam lud, brat, imam 2000 klipova na kanalu i ne bih to mogao da radim. Znači, nisam siguran da ću da završim ovaj Outlast 2, jer ono, iskreno, nije toliko zanimljiva igra, šta znam. Ali ipak ću da ga završim za vas koji volite da gledate Outlast na LN kanalu. Batman Arkham City smo skoro završili i tako to, 15 minuta već snimamo, what the heck, kako brzo prolazi vreme. Znači, veliki pozdrav za svi ovih što mi duguju pare, Lasotech, Langobard, Aki, Mirko Pirko, Brade de Džubre, Nervozni igrač, FSKPZ Gaming, Funnytendo i Nexen. E, ovako, ja bih rekao, to je to, ako sam nešto zaboravio, da, ono, kažem da pominjem, ono, pominjat ću u sljedećem channel update-u. Ako imate neka pitanja u vezi Valet, ono, pitajte u komentarima. Ostavite like, pišite nešto lijepo u komentarima. Vidimo se u sljedećoj epizodi, neko gameplay ili u sljedeći channel update ili u sljedećem Rust videu ili u sljedećem AC4 videu. Tako da, ostanite u zelen, vidimo se i čao! Za malo da prosipimo pečlok. Jao bože, begi bre tamo.